je nova epizoda Jailbreaka, odnosno prva epizoda, ja sam neki prvi. Otvori vrata kill. Ajmo samo ih otvori. Eto. Nešto, ko? Mogu ja da uđem Gunnerom? Ja te neću killovati. Ili ti moj scout? Evo sad ću da uđem. Znači ovdje tu da budem. Ajde ti gasi to oružje. Pazi, lik ti došao. Pazi oba. Svi su išli go strelja, bravo. Svi su išli go strelja, što je malo... Znači, ja sam bolestan, što se već vidi. Znate, nismo svi ušli u gun room tamo, ali nemoj da se nisu uzeli, ubit ću vas. Opet su ti pobegli, eno tamo su pobegli. Volim ovo, stavimo. Ajde uđite vamo, u gun room. Baš da će... Ajde, sad ti sad, ajde beži sad. Ajde, pokoj nešto moj. Nađi ti imaš radar, ajde. Evo ti jedan, ne. Slučajno, ajde, da ti budem. Vamo. Stani, trebala se vrati. Vamo ti je lik. Sačekaj. Ovdje su ti dva lika. Jedan ti ima gun. Napet Pa se pustite gore mi ga roši. svi, bre, ne mogu više. Pa muču. Ajde, tako sam i ja bio. Njih 10 na mene. Daj svi u kane, kada sam čelio. Jer ja moram. Ajde, uđi ti. A mrazim, mi se da se ubijem. Zašto uvijek kad sam u kavizu moram samog sebe da ubijem na neki način da me ubijem. Ajde, rano znamo. Idem da čekam posljednju reakciju da me ubiješ. Ko nema para kill? Ja ne želim da imam para. Znam kako ti. Znači, ja ne kapiram šta radim možda ovdje, ali... Ajde, svi u kane. Znači, lider rekao, da kažem, rek, a ja sam se ket. Ramo zame. Nisi rekao šta mi kaže. Ramo zame, ajde. Daj, pošto ih nisi ubio? Igrat ćete se posljednje reakcije, prva reakcija čušni. Posljednja reakcija, skoči pa čušni. Pazi leđa, lik ima gas. Pa što ti nisi stavio? Ne mogu nekako da ga ubijem, pustam ga i ne mogu. Pa znam. Evo, pridaj svima i ajde. Znaš šta? Ja idem ono ću ja da ti uletim gledam zašto mi dosadilo da gledam kako te ubijaju. Moram i ja. Au. Nemoj se otvorio vrata. Pazi li ti idete s cijepom, mene dosadilo više da gledam kako te ubijaju. Što se otvorio vrata, ko ti reći? Otvorio ti je i ovaj lik.
Daj uključi Bog i sve pobjede. 1 minute remaining. Znam gdje su svi. Ja gledam na futbol nešto. Sam se s ovom diglim. Dobro. Ne, to muzički ga neko ne zakupio. To je. Aj, uđi vam. Ima 16.000 darči, A što Rio tamo ne zna? 8, 7, 6, Ma bre, ova lola. Hiljadarke bre, wow. Ovako. Ja sam samo sobi. Ti mene jebeš. Ti mene jebeš. Ali zašto? Lup. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste ipak neko uživo u njoj. I mi se vidimo neko sledećaj. Dobro jutro.